Učenici 27 srednjih škola iz Sombora, Sremske Mitrovice, Novog Pazara i Kragujevca izabrali su projekte koji će se u ovoj godini realizovati u njihovim školama kako bi se poboljšali uslovi nastave i boravka đaka. Njih 15.000 je bilo deo programa uključivanja mladih u konsultacije o lokalnom budžetu koji su zajednički realizovali projekat za odgovornu vlast Američke agencije za međunarodni razvoj, odnosno USAID-a i lokalne samouprave, i to sa ciljem da mladi ljudi kroz lično angažovanje nauče kako funkcionišu procesi neposrednog odlučivanja i na koji način je moguće uticati na lokalnu samoupravu i učiniti je bližom građanima. Naš gost je Miloš Mojsilović, predstavnik USAID-ovog projekta za odgovornu vlast. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. I svi izabrani projekti će biti finansirani iz lokalnih budžeta i oni su za to opredelili oko 14 miliona dinara kako bi se radovi završili do kraja sledeće godine. Pa da čujemo šta je to što učenicima fali u njihovim školama, za koje projekte su konkurisali i na koji način će se realizovati. Najpre hvala vam na prilici da razgovaramo o ovoj zanimljivoj inicijativi koja treba malo da opovrgne neke ustaljene teze da su mladi nezainteresovani i pasivni i da ne žele da se uključuju i da učestvuju u one poslove od javnog interesa. Oni su i tekako zainteresovani i aktivni samo kada im pružimo priliku za to. To je i ova naša inicijativa pokazala. Dakle, proces je organizovan tako što su učenici sami identifikovali potrebe u svojim školama, pravili neke prioritete od 3 do 6 predloga projekata i potom su glasali, svi učenici u tim školama su glasali, odnosno pravili rang listu tih projekata, šta je to što bi želeli da se ove godine prvo finansira od toga što su oni sami, dakle, utvrdili kao prioritet. Dakle, imali smo te neke dve faze celog procesa i projekte koje su oni predlagali su, možemo, kako da kažem, klasifikovati u neke dve grupe. Prva su oni projekti koji idu u pravcu savremenjivanja nastave. Dakle, učenici žele da nastava bude malo modernija i savremenija nego što je to sada i u velikom broju škola su se predlagale nabavke dodatne opremere kao što su recimo LED monitori, projektori, dodatni kompjuter ili laptopovi za nastavu. Dakle, sve ono što osavremenjuje, da kažemo, nastavu. A druga grupa projekata su oni koji treba da učenicima pomognu da malo kvalitetnije popune to slobodno vreme koje imaju između časova, odnosno između, recimo, između dve smene. U školama postoji dosta prostora koji se ne koristi. Učenici su uglavnom usmereni samo na učionice, hodnike, dvorišta. Dosta škola je predlagalo da se neki neiskorišćeni prostori pretvore u učeničke kutke, da se oni opreme i da tu učenici mogu da, ajde kažem, kvalitetnije provode to neko svoje slobodno vreme koje je između nastave i odlaska kući. Da, i mi smo rekli o koja 4 grada se radi, svakako o različitim oblastima u našoj zemlji, Raška oblast i Šumadija i Vojvodina, pa koliko se razlikuju njihove potrebe? To je vrlo interesantno pitanje. Naš zaključak je da su potrebe mladih vrlo slične svuda. Mi smo čak imali jedan online događaj sa predstavnicima tih škola, odnosno sa učenicima koji su aktivni u đačkim parlamentima, koji su u principu i izneli ceo ovaj posao. I tu smo imali negde više od 50 učenika, znači, dakle, od Sombora do Novog Pazara. I vi tu vidite prosto da su njihove potrebe, želje, očekivanja vrlo slične gde god oni živeli. Dakle, nema neke velike razlike između toga da li je neko živi u Somboru, Kragujevcu ili u Novom Pazaru. Prosto svi su na nekom sličnom nivou kada su u pitanju i razmišljanja i očekivanja i potrebe koje imaju da ostvare u svojim zajednicama. I kada će se krenuti sa realizacijom? Smo rekli da su lokalne samouprave izdvojile određenu sumu novca. USAID takođe pomaže. Na koji način će sada teći dalje procedura? Tako je. Mi smo kroz ovo, dakle, ne samo što smo želeli da obezbedimo da se unaprede uslovi u tim školama, nego i da prosto učenike naučimo kako se u tom nekom demokratskom procesu identifikuju potrebe, kako se one prioritizuju, kako se glasa za ono što su prioriteti. Naučili smo i kako da komuniciraju sa svojim opštinama, odnosno gradovima, tako što su im uputili zvaničan zahtev da se ti projekti nađu u lokalnim budžetima. Dakle, te sume su izdvojene, one se nalaze u budžetima i u toku ove godine ove 4 gradske uprave će raspisivati javne nabavke prema onim, dakle, specifikacijama, odnosno temama za koje su učenici glasali.
i oni će se dakle, realizovati u zavisnosti toga šta je tema, da li je to rekonstrukcija nekog prostora ili nabavka opreme itd. A učenike ćemo pozvati i raditi sa njima da prate i oni sami kako se ti projekti realizuju. Dakle, važno je da oni isprate ceo proces do kraja i da budu uključeni, odnosno da vide da li je zaista to što su, oni će biti faktički neka vrsta kontrolnog nadzor, mehanizma da će njihove škole, njihove opštine i gradovi zaista uraditi to što je izglasano, odnosno što je predviđeno. Tako jesu li da oni kao neki lideri u školi, predstavnici đačkog parlamenta i koliko njih iz svake škole će učestvovati u svemu tome? Da, dakle, učenički parlamenti su jedna vrsta institucije koja postoji u svakoj školi, koju čine predstavnici svakog odeljenja u školama i to su u principu zaista učenici koji su najaktivniji. Oni su jako kreativni, oni su vrlo aktivni, oni žele da, oni znaju kako da komuniciraju sa svojim vršnjacima, što je jako važno u celoj ovoj priči. I to su, da kažemo, neka vrsta novih mladih lidera, to se zaista tako i pokazalo. I, dakle, oni su u stvari nosilac cele ove priče. Oni su vrlo kreativni i u predlaganju načina kako da sprovedu, recimo, kampanje, da što više svojih njihovih vršnjaka glasa za ove projekte. Mi smo imali u nekim školama skoro 100% odziv. Dakle, u proseku je taj odziv bio negde između 80 i 100%, imajući u vidu uslove u kojima su oni radili. Dakle, pandemija, nema regularne nastave. Oni su se vrlo brzo snalazili, organizovali su online glasanja, Google učionice, ankete online. Dakle, to su bili zaista onako vrlo kreativni. Mi smo ih prosto pustili da oni to, mi smo ih vodili, ali smo ih pustili da oni na najbolji mogući način kako smatraju da to treba da se uradi u njihovim školama, da te procese organizuju. I to je zaista onako bilo zadovoljstvo i pratiti i učestvovati u svemu tome. I s obzirom na to da je pandemija, da će pohađati online nastavu, da li je realno da ih od septembra, mi se nadamo, bez maske sačekaju nove učionice i opremljenost i sve ono što su zamislili? Tako je, mi se iskreno nadamo da će to tako biti. Inače, u ovoj sada inicijativi 4 grada su učestvovala. Naš projekat trenutno sarađuje sa 25 lokalnih samouprava. Cijela ova priča je inače još pretprošle godine krenula u Somboru, pa su se prošle godine priključila još ova 3 grada. Mi ćemo pozvati i ostale partnere, odnosno ostale gradove i opštine sa kojima radimo, da se u toku ove godine priključe i da onda od septembra, kada krene nova školska godina, a u isto vreme i nov proces planiranja budžeta lokalnih samouprava za 2022. godinu, da ovu inicijativu proširimo i da uključimo još više škola, odnosno još više gradova i opštine. Ja vam želim mnogo uspeha u daljem radu i hvala vam na ovom gostovanju. Hvala Miloš vam. Mojsilović, predstavnik USAID-ovog projekta za odgovornu vlast, je bio gost jutarnjeg programa. Ostanite sa nama, posle vesti u 7 govorit ćemo i o sledećim temama.